Pa nisu bila najbolja, smo bile. Najbolje ovdje. Da, ovdje smo bila. Šta si da ti? Pa svašta. Šta glupost uglavnom, znači, sve ste zaboravili. Da si primoran na... Ovdje više niko nisak im ko je bio. Ništa, ništa. Svakad se sve se preokrene to. Da, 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 pričala mi. Ne, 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 okej. Napoljak čisti. Šta ćeš napisati danas? Pričala mi je... Lijepo, mogu bi s tobe intervju doradio? Još znači da ispadne malo pa ću ne, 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 ništa, ništa, ništa za tebe nije. Ne, to nego, da te razumem da kao da se... Na tvoj način. Ovo je izgledala, da, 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 onda ono treba da bude ja. Vođi u šar, ima. Ajde, ženi, vidite se slopost. Ali imaš veštičke trepavice? Ono, nema da igra ovu igru, bez obzira što... Nema. Jel ima rekao da Luka da mi da ništa? Ja mogu brati ovako. Što se tiče Sojni? Ma, ne. A to, to da. Ne, nego Napolju mislim da... A to ne, Napolju je tako predstavljeno. Ja ne mogu. Da je to neka priča s ovim jednim da... Aha. Ko je nasilnik? Iskreno, u mojem. Što se tiče Anđele Teodore... Nego da spadne... Ja sam nasilnica razmuškala. Ne, spadne toliko jadno.